U prostorijama Udruženja penzionera Gornji Milanovac održano je predavanje o bezbednosti saobraćaja. Ovog puta akcenat je stavljen na učešće naše najstarije populacije u saobraćaju i njihove bezbednosti. Kao i svake godine, i ove godine organizovalo predavanje o bezbednosti saobraćaja. Oni su iznenađeni koliko je bilo prisutno. Trebalo je 30, došlo je 60. Vidite i sami da je bilo puno, ja kažem još bi više bilo, ali šta će, dobili su neke poklone, saslušali su dobro, penzioneri su to, svi su bili preko 65 godina. Nadam se da je prošlo u dobrom raspoloženju, bili su zadovoljni svi. Također, predavanje na ovu temu održano je i u Ekonomsko-trgovačkoj školi Knjaz Miloš, s tim što je akcenat bio na učešću mladih u saobraćaju.